izaberi pravi broj. Blic TV od sada na kanalu Iris 117, Supernova i Emsat 17. Bogićevići su iz sela Straža, blizu Loznice. To su moja kola. I kupila ti tata kupio? Ja, magde, kupila baba. Moj tata je mašinski inženjer, a mama mi je umetnica. Imala sam viška zub. Četiri, kako viška? Jo, jeste. Ideš kao dva prva zuba. Otišla sam samo, pa su me tražili dva sata, kad sam baš bila jako mala. Ja nemam drugi dom. Osim doma, sad možda pevam u srcu tvoj. Kako ovo zvuči! Ja iskreno mislim da ljude i ništa ni ne zanima u vezi mene, osim te muzike. Ja mu pošaljem demo svima. Pa bolja ti je bila ona prošla. Nemaš ti tu širinu. Balkanskom ulicom sa Vesnom Dedić, nedeljom u 16.30 na Blic televiziji.